počeo je sneg. I vreme je jako ružno. Nadam se da nije samo hladno. Dobar dan i dobrodošli u novi video. Danas vas vodim na jedno mesto. Bez duvanskog dima, naravno. Gde možete lepo da pojedete i da popijete. I verujte mi, mi smo i ranije jeli u tom lokalu, ali nismo znali da je lokal bez duvanskog dima. Pošto je meni ćerka od skoro dobila problem sa alergijom na duvanski dim. Tako da, mi ćemo se uputiti do centra Vršca. Otići ćemo i snimit ćemo vam jedan kratki video gde ćemo vam pokazati koji je to lokal i normalno bit ćete sa nama dok ručamo. To je to. Najpre, zapratite, lajkujte i pretplatite se na kanal. Besplatno je, nama puno znači, a vama to nije neki problem i neko što vas ništa. Valja očistiti auto. Malo. Od ovoga snega. Da možemo da idemo. Ovo je napadalo za nekih 10-15 minuta. Verovatno će ga još dosta biti. Ne mogu jednom rukom da vam pokažem kako se čisti i moram da žurim. I evo nas u Kobajagi očišćenom autu. Spremamo se da idemo na jedno lepo mesto. Neću da vam kažem gde idemo, ali ću vam reći da je mesto bez duvanskog dima. I dopašće vam se sigurno. Mislim, ja sam tamo jeo i ranije i Nena isto i hrana je odlična, ali nismo znali sad od kako se desila Neni ova alergija na duvanski dim da oni ljudi forsiraju, znači, ishranu bez duvanskog dima, tako da evo sad sam danas saznao, tako da evo odmah krećemo. Vidite logo, pretpostavljate gde smo stigli. I evo nas, stigli smo, sad ćemo samo vidjeti da li u lokalu ima mesta i da postavimo opremu i da krenemo da snimamo. Evo nas, stižemo u jedan lokal bez duvanskog dima gde ima vrlo dobre hrane, kao što vidite, ovo je Vršac. Ulicu i broj ću vam reći kasnije. I evo nas u jednoj ćevapčinici, prepoznajete znak, Pink je u pitanju. U jednom lepom ambijentu, bez duvanskog dima, što moram da naglasim, jer je ono, pojesti i lepu hranu bez dima, perfektno nešto i nešto najlepše. Evo vidite kako to izgleda. Imamo jelkicu. Ovde. Da. I naravno imamo logo Pink ćevapčinice. Što vidite. I imamo spremanje hrane. Koje ćemo da... Evo vidite kako to izgleda. Perfektno. Roštilj na pravom čumuru, znači roštilj majstor je tu, samo nemamo bubicu kod njega pa se možda neće čuti baš. Ali inače, ova hrana koja se sprema ovde je baš na čumuru i baš ima pravi miris onaj koji treba da ima. Jako podsjeća na Bosnu, na Sarajevo, na ćevape koje sam jeo tamo, ali ovo je u Vršcu, mnogo je bliže, da. Kaži mi, je li to junetina ili šta je? Čista junetina. Ja nisam baš... Nema soje, nema, dobro, to je normalno. Ja nisam baš kao neki moji prijatelji, toliki poznavalac mesa, ali znam šta je dobro. Jel da? Odlično, odlično, odlično. Evo vidite, ovde su prilozi. I čisto je, lepo je. Što se tiče menija, evo ja ću da vam slikam ovde šta mogu. Ovo je meni, neki. Sad, koliko vi tu vidite da mogu da zoomiram.
mislim da ste videli. A roštilj možemo da zoomiramo odavde. Ne, pa nemamo mi sanitarno. Neće da. Evo, gledajte ovo kako izgleda. Gledaj, evo. Da li ima lepše nešto od ovoga? Najbolji sam u gradu, najbolji ćevapi. Jeste, jeste, ja probao i odličan. Inače, mi smo ovde jeli preko leta, ovde je odlično. Mi smo imali pojma da ovde nema pušenja. I kad je moja čerka jutro čula, obradovala se, idemo odmah. O, idemo bre. Ja ne znam s kim sam pisao na fejsu, neko mi je odgovorio. Ne, jasno. Neko mi je odgovorio, nema pušenja. Nema, idemo, kaže čerka, idemo odmah. Idemo, sine, odmah. Pravi roštilj, kao što vidite, nema ono kao ploča na struju i to. Mora majstor da pazi, da... I vidiš kako je dobro. To je to. Evo nas. Moram samo da napomenem, ali ajde, reći ću vam to samo kasnije. Kad ovaj... Evo vidite. Ja sam uzao 10, ona je uzela 5. Lepinjica je odlična, pokazat ću vam i to. I, naravno, pokazat ću vam... I njena je 5 ćevapa. Lepinja je odlična, vruća, ekstra. Nego sad ajde da okrenemo kameru. Inače, teo sam da napomenem da smo dobili gratis ovu hranu, ali stvarno ne znam koje su cene. Tamo sam nešto snimio, pa mogu da vam pokažem. Ali hrana je odlična i mi ćemo to probati pred vama. Lepinja je odlična. E sad, šta sam teo da vam kažem? Hvala vlasniku ćevapinice Pink, odnosno šefu ili kome već, što je sponzorisao ovaj video i dobili smo ovo gratis. A sad prelazimo da nam se hrana ne ohladi, da probamo našu hranu. Dobro su. I to je u principu, sad ćemo vidjeti kako izgleda to. Lepinja je mekana. Pa evo možete vidjeti sami, gledajte ovo, pogledajte. Probajte ćevap. Hoćemo i ćevape. Ovo će. Zadužimo. Ajde, ćevap. Da, malo vruće. Ali ukus pravi. Ukus je onaj koji treba da bude. I naravno, osjeća se intenzivan ukus onoga, odnosno i miris čumura, što u stvari daje tu aromu i moć i sve u svemu. Nije isto kada pečete ćevape na električnoj plotni i kada ih pečete na čumuru. Velika je to razlika. A da biste pekli na čumuru, morate da budete jako stručni za tako nešto, da vam ne bi izgorelo, da ne bi bilo suvo. Kao što vidite, ovaj ćevap recimo je unutra, nije pregoreo, znači nije suv, odličan je, znači nemam šta da kažem, odlično. Svaka preporuka i neka ocena, ja mogu da kažem, pošto nisam neki gastronom i neki sad ono, kao što je Huge Stuff i oni iz gastro tražilice, ali ja mogu da vam dam svaku preporuku. Što se mene tiče, meni je ovo ukus kao u Bosni, znači ono, identičan, kao kod želje ili tako negde, znači svaka preporuka. Meni su ti ćevapi Bosni 10-ka, pa onda ćemo i ovaj dati 10-ka. A sad, ja nisam nešto slučan koliko da ocenjujem hranu kao Huge Stuff. Ne znam moja ćerka da ocenje, ali nije to ni bitno. Kažem, isti vam je ukus kao što je u Bosni i fantastičan je i tu nema neke, znači dobijete onaj somon lepinju koja je perfektna, znači mekana, pogledajte ovo. Ja sad kažu, ćevap se jede ovako, da ne bude, da nismo poslušali ljude iz gastro tražilice, evo to se ovako. Tako je, ne znam. To se to ovako. I to bude to. Ne mogu da ga pečete ćevape.
okus je odličan. I da. I da. Ovdje smo mi da jedemo, ne možemo baš sve da snimamo. I... Rekli smo vam da je lokal za svaku preporuku. Rekli smo vam da je ukus odličan. Rekli smo vam da je kao u Bosni. Da je čista junetina u pitanju. Soje nema ni dragovima, ni mrvice. Osoblje je odlično, ljubazno. I kažem, svaka preporuka. I još jednom hvala šefu ili gazdi, kad ne već, Dejanu na stvari, koji je ispekao roštilj. Ovaj, što je sponzorisao ovaj video sa ovim ćevapima i ovom prelepom hranom. Ako niste zapratili naš kanal, zapratite naš kanal i ovaj, možete da lajkujete, možete da podelite i iznesete vaše komentare ispod videa o tome ako ste jeli u Pinku kakva je hrana. Ja nemam u vrstu toliko puno ovaj, objekata bez duvanskog dima gdje bi mogao to da snimam, ali sam rekao da hoću prvo da obradim vršac. Vršac kao vršac i objekte u vršcu. Znači, za ovaj lokal vam je svaka preporuka i moj savjet, ako ste u vršcu, dođite i probajte prave ćevape ako volite ćevape. I toliko. Vidimo se kasnije. Evo nas, još uvijek traje borba za ćevapima. Odlični su. Ja ne znam šta da vam kažem, ali dođite, probajte. Odlično. Ja lično ne znam šta je bolje, da li lepinje ili... ili će vam. Stvarno je dobro. E sad, uz ovo priče meni, da li ide ili ne ide, nemam pojma. Ali ja vozim i jednostavno moram, tako, možda sam mogu uzim kiselu vodu ili nešto slično, ali bilo mi se to. Moja čerka pije neku pesku i ona je oduševljena će ovo. Ma je to odlično, ćevapi jako malo. Da. Da. Ćevapi su stvarno dobri. Ne znam da li lepša lepinja, jer će ćevapi. Jedno i drugo je odlično. Napolju vesni, kako je to lepo, ceo izlog je u snagu. Mogu da vam pokažem to. Pogledajte. Napolju vesni. Mi uživamo ovdje u toplom. Ne klopamo. Odlično. Otvorite da vidimo gdje su ćevapi. Ovdje? Tu se kriju? Da. Aj pogledaj me. Kakav je ukus? Dobar. Se sviđa? Da. Se obradovala? Da. Pa da, ovo su pravi kao u Bosni ćevapi. Da. Odlično. Šta ti je lepše, ćevap ili lepinja? Oboje. Sviđa ti se? Da. Možda je toplo lepinja i ćevapi su dobri. Lepinja je mekana i lepa, perfektna. Ide uz taj sopić. Samo ručke i uživaj. I evo, savladali smo ove ćevape. I... Ja jesam, uspio sam, odlično su. Nema ovaj stvarno govora o ničemu što nije dobro, znači odlično su ćevapi, znači kvalitet mesa je dobar. I porcija ova moja od 10 ćevapa je dosta obimna. Tako da ja preporučujem da dođete. Ako ste u vršcu, e sad šta je problem što ja ne znam, ali ću posebno pitam. Koliko ovih ćevabljenica inače ima i gde ih sve ima? Jer sam malo pre vidio njihov kombi koji nešto razvozi i ima jednu brendiranu veliku reklamu. I ja sad ne znam
ako vam kažem da dođete u Vršac i da probate ove specijalitete i ćevape koje sam ja probao, naravno, svidjet će vam se, ali vi možda imate i u vašim gradovima, ali to ću da se informišem kasnije, jer stvarno ne znam gde sve ima ovih pinci ćevapinica, ali znam definitivno da ih ima dosta. I nama je u Vršcu baš ovo i falilo, u principu. Ne kažem, ima lokala u Vršcu gde ovaj, može da se pojede lep roštilj i tako dalje, ali je dozvoljeno pušenje. I duvanski dim smeta ljudima u vašoj okolini, a pogotovo deci. Sad recimo zbog jednog kolača ili nečega što dete pojede, dobit će takvu alergiju da 7 dana će morate se reći. Konkretno moje dete. A sad možda i sva deca ista. A malo pre mi je recimo ovaj roštilj majster ovde Dejan rekao da jedno dete ima alergiju na soju i samo jede ovde zato što ovde nema soje. To vam sve samo kažem. Raspitat ću se gde svi imaju pink. Ćevapčinice. Pa ću da vam kažem. E, a sad ono što ste vi možda čekali, da ja vam pokažem. Smiriću ruku da možete da vidite tu šta piše. E sad, ja vidim da vama da sve kontra. Pa da. I kako god da okrenem, vama je opet kontra. Zato što je kao u ogledalu. Da. Ne vredi. Morat ćemo to da radimo na zadnju kameru. Evo ovde, pa zoomirajte, zaustavite sliku. Čekaj. Da izoštrimo samo. Opus. Ovde imate adresu i sve što vam je potrebno, samo da Sveta Teodora Vršačku 29, imate tu sve, to vam je u principu to, sva ponuda, ja mogu da ubacim jednu sliku, ali mislim da nema svrhe, bolje vam je da dođete. Ovde, kao što vidite, traje borba još. Da, da. Neko još ovde se bori. Neko se bori sa hranom. Ali vadaju? Da. Ali moraš lepo da ih držiš da ti ne ispadaju. Ne. Ja znam da vadaju. Pitam tebe da vadaju. Mhm. Ne, nisu odlične. To jesu? Mhm. A paradajz, jedeš? Stvarno? Može? Može. Javljamo se čim neće proći. Mi sedimo već ovde. U ćevapčinici pink. A pogledajte napolju. Jel se lepo je? Ovo je prvi sneg. Ali prvi nešto malo treba. Hvala.